19 i 24. Evo ti, šta si kupio? Evo, to što si ti rekla meni i Mići. Otpevi mi nešto. E, ajde, odi. Unesi mi, ajde. Ajde, odi. Neću ti ja unosim ništa, evo ti. Unesi mi, ne mogu, trudna sam. Evo ti cigara. Stavi tu. Ajde, Milja. A krem, gde je krem? Evo ga na dnu. I upaljač ili imaš? Nemam. Ozbiljno. Nemam. Nemam upa... Gledaj ti ko je ovo bezobrazno. Miljana, pusti. Da te poljubim. Nemoj da me ljubiš, hvala ti. Da ti se zahvalim. Ajde, eto. Hvala ti. Hvala, hvala, hvala. Ej, ajde. Uzet ću ti... Čekaj da... Miljana, ajde, molim te, nervozan sam, pusti. Nije moj, musli, ostavi. Banane ću da ću. Miljana, nije moj, ostavi. Čuješ? Ajde, za tvoje fore. Što nije smešno, nije smešno, brate, kupujem tebi, neće ti kupi niko i onda me ti z***avaš. Hoćeš da uzmeš neke stvari od mene ili od Aleks. Ajde, nema, budeš bezobrazna, jeba. Što si mi dao po drugi put na imanje budžet? Opet ti mene udaraš. Što si mi dao? Skloni se, bre. Što si mi dao, pitam te. 20 sati i 5 minuta. Ne sad da te nateram sve da pođeš. Da ti čini se sa mnom i odeš kao svinja. Da je, kad ti se tobom ugojila. Pa samo se ležala i jela. Kad sam stopala? I svađala se. Izmišljala šta ćeš jesti. Kad sam se svađala, za tobom bar da sam skinula koji kilo od stresa. Vidim, nije mi. Aha, kad se ležala i stalno htjela da jedeš nešto. Ne pitao li je? Pa ti se izvoljevala. Sve sam mi to vodala. Zato što sam to volio. Voleo? Da. A ne voliš više? Koji ti mene? Jel ti mene voliš? A? Ne voliš? Ne voliš? Poljubi me. Hoću. Joj. Joj, koliko je slatka, Bože dragi. Bože, koliko je dragi, slatka. Buljava. Mi se ludila. Buljavko. Ako dobiješ pik kuću, jel ćemo zajedno da živimo? Da. I ja ako dobijem, zajedno živimo. Ja sam oduševljena s vama. Jel dogovorimo? Ne, ako ti dobiješ, i te, bilo bi poštenije da ja dobijem. Ma ko god da dobije, ne, zajedno živimo. Ne, bilo bi, je bi ja svoje običajenje održala, a ti i ne bi. 20 i 40. Kako se shvatio da me voliš? Pa nemam pojma. Kako nemaš pojma? Pa tako što nisam mogao izdržati. Onda sam shvatio da mi... Nekim nije tako ovdje. I da nego šta je to, ako osjetim gnjevi to sve. I da hoću da te povrijedim najgore moguće, a da ne mogu da ne gledam u tebe i da se ne suzim s tobom. Je druže. Sjećiš jedan minus i ode ceo zadatak u k***ca. Šta pravić u druge odnose. 21.00. Al, brate, ti đavo, majku, da ti je li moguće da mi prdiš te kaka budaletina? Je li moguće da lažeš? Šta lažem, brate, druže, prdnula si mi na glavu. Na glavu si mi prdnula, te život kakati. Da li moguće da si mi prdnula na glavu? 21 i 26. Moja devojčica živela bi ko kraljica, na nju ko kraljica. Da jaška, da jaška. Da si moja devojčica živela bi ko kraljica, na nju ko kraljica, a naša kotarica. Ej, mala malena, srce si mi zavela. Ej, mala malena, srce si mi zavela. Ej, mala malena, srce si mi zavela. Vraži, ko
su se... Ne jako. Pije, dosadno mu nije. Ko se s nama druži, život mu je duži. Ko se nama pije, dosadno mu nije. Kako je on toliko pobože dobar sa Borom i kako se znaju 8 godina. Kaže, 7 godina se znaju, ne postoji nigde dokaza slika slika. I kako se znaju 7 godina, a pritom je sedao sve vreme tamo sa Milicom. Stizala sam u pitanja vezana za Milicu. Čak je Milici u par navrata rekao, i ako ne budeš sa Borom, pozvana si kod mene. Da. Tako da mi nije jasno kako može da muva devojku svog druga. Evo, što, i dalje stoji, ako ne bude s Borom, ona je pozvana kod mene na veselje. Stizale su im i torte, stizalo im je sve i svašta, tako da... A o Bori imao toliko reči hvala, dok Milici kao slučajno prolazi. Evo ti 4000, značno zbog Nece i ostalo. Milica je devojka, evo koliko je on nezahvalan. Pa to je rekao da je zbog Nece. Da, rekao je zbog Nece. Pa ali ti to kaže sad treba, Bora, ti razumeš. Meni je dao veliki, prvi put i drugi put. Ali sad nije, sad ti je dao zbog Nece. Ne. I Milici je dao veliki budžet uz obrazloženje da joj daje zbog Nece. A ta devojka, dobro, možda sam ja prema njemu bila najgore, i ja sam, nema veze. Sva moja dobra dela, neka se bace u vodu, Bog sudi dobrim delima, a ne oviže drugari. Može, Janjiče, slobodno, samo ti sme udri. Milici, nijednu reč hvale. Ta devojka je brinula o njemu. Kuvala mu kafu, spremila proju, ni od čega pravila nešto. Uvek nijednu ružnu reč mu nije rekla. A kad sam ja rekao ružnu reč za Milicu? Nijednu pohvalu i hvala sve mi je rekao. Više je muškarce hvalio. I više muškarcima, izvinite gledalci na prostakluku, tata i mama. Nema veze, pa. Ne lubiram da si gej. Pa ima pravo, ima pravo. Ja nemam problem da kažem ti si gej. Seljačiću, Rumenkiću, čuti dok ja pričam. Ajde, iskuli, iskuli. Veliki pozdrav za Vladu, mnogo nedostaješ. Ovde dobili neke mudašce od kako si ti diskvalifikovan. Ali ući ćeš opet da budu manji od nas. Ući ću opet, uzem još više ove nego što je realiti. Hello. Ćao, braći i bratanice, dobroveče. I svim trima uragankama, posebno Kseniji. Kako ste? Pa isto. Isto kao i na početku. Šta je isto, be? Isto kao, pa da. Neću to da što sam rekao, da neću da čujem reči sa i. Idemo, ističemo, istok Pavlović i ostalo. Sam rekao to? Istina. Sad su, zašto ih pitamo? Pobegli su, kada smo krenuli sa pregledom, prebojite nam PGM, molim vas ovde, zato što sam sebe dekoncentrišam. Kada smo krenuli na pregled, vi ste zapalili, ti si krenula do toaleta, Cvele je krenuo s novom. Šta ste pričali, šta ste tu rekli jedno drugom, kako ti je protekao razgovor? Pa neke stvari u četiri oka koje smo trebali da pričamo. Aha. Ovaj mnogo, mislim... I neću da podelite uživo, naravno. Pa to... Dobro, ne morate. Znači, nije otišlo ni na bolje, ni na gore, ali tako? Ne, na isto mi je. Da. Anja? Da, na isto mi je. Sve na isto. Još okay. Se govorimo, nemaju riječi sa igra. Nema veze. Lepo smo rekli. Nula še, možda je to autosugestija. Rekli smo isto, nema isto. Isto i onda isto. Nemoj da nema, znaš ono. Dobro, makar su ispuštava, nema istine, isto, tako znači, da nešto nemoj da kažeš isto, nemoj da kažeš isto i onda kažeš isto. 0677, Kristijan, da čujemo ko je sa nama, ako je na vezi. Halo. Dobro večer, sa kim imamo čast? Slađana kraj telefona. Kako? Gvozdana. Slađana. Iz pesme yes. Senidine. Daru koko. Slađana, odakle se javljaš? Beograd, strogi centar Mladenovac. Znaš da se jedna žena, Slađana, naljutila što sam ja to rekao, kaže, je rekao, odakle si, kaže,
kaže, iz Beograda je rekao, brate, reci odakle, kao, pa ono, kao Beograd je rekao, pa brate, i Mladenovac je Beograd, i ovo kao... To, brate, pa zato i kao... Šta ti prozivaš Mladenovac, rekao, gospođo, naučite opštine, mislim. Ne, tamam posla, dobro, došli u Mladenovac. Hoćemo, načenje, PMB, ovo, ono, idemo. To. Molim te, Slađo, pitaj ovo dvoje divnih ljudi ovde nešto ako imaš, pa da puštamo i naredni pregled dana. Hoću da ih pozdravim, da kažem da su mladi, da imaju šanse i da daju šansu svojoj ljubavi, a tebi da kažem da me podsjećaš na Denis Napast. Na Denis Napast. Pa nema da te iznapastujem. Petar Pan. Ako dođem u Mladenovac. Tako me majka zvala kad sam bio mali. I mene Petar Pan. Da. Zami slučajnosti. To je to. I glasam za predlog broj 1. Hoću da obrazložiš? Hoću. Slušamo. Bolest ne bira. Hvala. Slađo. Čujemo se u kvizu u 20 do 11. Volimo te, Slađo. Sad sam teo da te zamolim da ostaneš, ali ti si jedna... Sama se žena javi. Znači, vidi, mala žena od velike Slađa, ipak Slađa. Volim i ja vas. Volimo te, Slađo. Ćao, čujemo se. Ćao. E, dobro, niko mi nije vređao. Šta je bilo? No, pusti se, Anja, brate, bit će to sve, znači, veruj mi, bit će sve u redu. Pitaćemo vas iz Instagrama neke stvari, pretpostavljamo da su ljudi već sada, ono, naš, ukrčili o čemu se radi, pa su postavljali pitanje i za Cvelet i za Anju, vidjet ćemo koliko su oni bili kreativni i šta su sve želeli da saznaju od vas i kako ćete vi da odgovorite. Idemo na naredni pregled dana, obratite pažnju, malo komentarišete i vaše zadrugare, ako već nećete pričati o vašem odnosu, a rešavajte ga ili na pauzama ili kad budete imali vremena. Mi već imamo neki... Ja meni skrini, meni miriše kao da se pomire ono. Pa misli. Da sam još miriše. Stiglo pečenje. Mislim, mišenje.